Puške, bubuške moji! Srećan 8. mart! Ovo je danas vaš dan. Kad kažem vaš, mislim na supruge, žene, majke, djevojke. Ne uključujem sebe. Zašto? Zato što sam ja ljubavnica. Ja ne spadam tu. Moj dan je bio juče. Juče je bio dan svih ljubavnica. Svaki taj poklon, Mico, danas koji ćeš da dobiješ ti, ja sam dobila juče. Čak i mnogo više. Čisto da znaš. Samo okice da vam otvorim. Da znate sa kim živite i sa kim imate djecu i to. On je više moj nego tvoj. Ja sam juče dobila i poklon i seks. Ti ćeš danas vjerojatno samo poklonik i cvetić. Ali ne biti. Uživajte nas u današnjem danu. Kažem ti, ja sam bila juče. Biću opet sutra, ti ćeš samo danas. I tako. Ali srećan 8. mart. Drage moje, volite svoje muževe i čuvajte ih. Ćao.